Dobar dan, poštovani gledaoci! Danas ću vam pokazati kako da napravite veoma kreativno i neobično jelo od sasvim običnih sastojaka, za koje pretpostavljam da većinu već imate u kući. Pravit ćemo rolat od krompira i puniti ga mesom. Nešto veoma ukusno i sasvim neobično. Da vidimo kako se pravi. Za koru od krompira će nam biti potrebno pola vezice peršuna, malo soli i bibera, 3 jajeta, 280 g kačkavalja i 3-4 veća krompira. Krompir ćemo najpre da oljuštimo, da ga operemo, a zatim i narendamo. Krompir rendajte na ovo krupnije rende. Zatim je potrebno da narendani krompir procedite. Najbolje bi bilo da to radite ovako ručno i uz pomoć cedeljke. Oceđeni krompir prebacite u jednu veću činiju, pa zatim narendajte kačkavalj. Narendajte sir, ali ne i celu količinu. Ostavite malo parčence sa strane jer će vam trebati za kasnije. Narendani sir dodajte u krompir. Dodajte 3 jajeta srednje veličine. Posolite zatim po ukusu. Otprilike će biti dovoljna jedna kašičica soli. Pobiberite takođe po ukusu. Nasackajte pola vezice peršuna, pa dodajte u smesu, koju je potrebno dobro promešati kako bi se svi sastojci sjedinili. U pleh dodajte papir za pečenje. Veličina pleha koji ja koristim je 33 sa 42 cm. Smesu prebacite u pleh pa poravnajte. Trebalo bi da bude oko 1 cm debljine. Ubacite u već zagrejanu rernu na 180 stepeni i pecite nekih 25 do 30 minuta. Najbolje je da pratite dok kora lepo ne porumeni. A za to vreme ćemo nasackati jednu glavicu crnog luka, jednu crvenu i jednu zelenu papriku. U tiganj dodajte malo ulja, a kada se ulje zagreje dodajte i nasackani crni luk, pa dinstajte nekih 5 minuta, odnosno dok lepo ne porumeni. A kada luk porumeni, dodajemo i sitno seckanu papriku. Promešat ćemo sve, a zatim naliti i jednu kafenu šoljicu obične vode i to krčkati na umerenoj temperaturi dok sva tečnost ne ispari, uz povremeno mešanje. Kada voda ispari, a paprika malo mekša, dodajte 400 g mlevenog junećeg mesa ili nekog drugog po vašem izboru. Varjačom ću usitniti ovo meso i mešati par minuta dok meso ne dobije sivu boju. Posolite i pobiberite po ukusu. Dodajte jednu kašičicu slatke začinske paprike, kao i jednu kafenu šoljicu sosa od paradajza ili soka od paradajza. Promešajte i prodinsajte par minuta jer ne želimo da smesa bude previše vodenasta, već želimo da bude suvja. Kada se kora od krompira ispekla, ostavit ćemo je par minuta da se prohladi, jer ne želimo da se ispečemo.
a zatim preko dodati pripremljenu smesu od mesa i povrća. Uz pomoć varjače podjednako rasporedite smesu po kori, pa uvijte u rolat. Najbolje je da uvijete rolat uz pomoć papira za pečenje. Preko rolata dodajte preostali kačkavalj koji ste narendali i vratite u rernu da se peče još nekih 5 minuta, čisto da se kačkavalj malo otopi. Rolat možete dekorisati perčunom i sitno seckanom crvenom paprikom. Veoma se lako seče, pogotovo kada ostavite da se malo prohladi. Veoma je dekorativan, a i ukusan. Poštovani gledaoci, nadam se da ćete uživati u ovom ukusu. Puno vas pozdravljam i želim prijatno popodne.